samo se slušamo. Ove, inače, znam svaku, naravno, pesmu preko njega. Ove, ajde, slušala sam najprije, ali... Preko mene. Šta? Pa ja najmanje slušam narodnjake. Stavi. A prije si slušao samo narodnjake? Ne, to su narodnjaka koju pevam. Ti, brate, sve sa što ti govoriš. Ja slušam Šabana i Šemsu i to, sti vamo. I uglavnom bili smo... Jer ne znam šta priči, ti kunem se u mojeg sa tvojom rođom. Pa bit, pa vrlo bit. Zašto? Koliko ti? Ja ne znam, svako... Dobro, bravo. Baš si duhovite. Majko. Ne prikući, ćeš se razgovarati. Sve već to bre, što izmišljaš nešto. Ja pričam sa njom, pričam o djevojčkoj večeri, šta ti upadaš u... Uvek ubaciš neku doskočicu za mene. Da sam naučila narodnjake preko tebe, šta je loše? Da, zato što pevam narodnjake i radim. Pre nego što si počela pevaš, slušao si narodnjake i znaš vrlo dobro ko je, i znaš vrlo dobro šta, i znaš što si slušao. I znaš ko je tebe tera da slušaš. Slušam, ja slušam sve živo. Što uvek ubaciš neku neistinu u meni? A šta li si slušao? Šta? A šta li si slušao? Zato što to nije istina. Ja slušam sve. Okej, slušao sam. Bili smo na freestyleru, nas četiri i sad ćemo... Može ti već. Šta? Samo sam se nasmela, ništa nisam rekla. Šta? Smešao mi je što se tako pustim do stop se... Evo što se priča normalno. Da, ti još želim problem za mnom. Šta imam problem s tobom? Rekla sam istinu, brate. Šta je bilo? Evo, brate, kenjam se, majke, prosto sam se. Da li? Dobro, ajde, opet jedna strana pesma. Cijelo. Opet ćemo tebi uopšte. Ne, ajde, reci, mislim, s obzirom da ja lažem, ajde, izvoli. Ne znam šta sam loše rekla, ako to je istina, brate, ne znam šta je loše u tome. Da li ti jednu častio? Ja te jednu častio. Sve celo. Čelo? Šta je? Ja te jednu častio. Zatera? Volim kule. Neću grešiti dušu. I to je to. Alo. Na freestyleru na četiri. Da nam ono večer bilo. Zabole me kule. To ja više začišćavanje. Ispusti debil, trenutno. Zašto? Ja tu pričam s pripijenim čovječima. Ja ću pričati šta ako pričam. Pa kako je treza, ja ću da mu kažem. Da, nek' sve pijaš. I? Uglavnom bilo nam ekstra, ne znam više da se što da kažem, mislim, praviš. Sve, nisam da je taj. Sam ispod debil.